Слушай меня, чей твой? Все себе тут. Тебе мы ти фамилию пичку, знаешь? Спавай, куню. Мани себе, еден ти фамилию пичку да ти еден. Мани себе, ти дету пичку, кога имаш. Еден ти семе и племе ти еден. Како ти ми се бута в службе? Еден ти дете ти у пичку еден. И семе ти и племе едем и сра ти едем, што ти се бача за браву. Да си нормалан ти, да си читав еден ти фамилию пичку, дали ваш мозък? Не псуй, коню. Еден ти дету пичку. Джубре едно, матро. Истина си джубре, еден ти и породи сра ти едем у пичку. Da si normalan, ti si ti lesko, bre, ti ne si čitav. Zovi Miću Alinca, pa ga pite. Jebote Miće Alinac. I Miću Voskara zovi. Jebote Miće Alinac i Miće Voskar, majke ti ga u pičku nabijem. A tebe? Slušaj, ko te nađem, zaklaću te i jebaću ti detu u pičku, znaš? A piši ga, bre, pederu. Zaklaću te kao vraca ko te nađem. To samo da ti je na zanje. Pa nešu. Jebem ti familiju i tebe i njemu. Pušite mi kurac obojca. E, znaš? Ma jedi ga onda pre. Familiju ti jebem i tebe i njemu. Ti si prukjela pre, matora. Nemoj da psuješ više. Jebem ti dete u pičku. Ne psuji. Džubre jedno jebem ti familiju i tebe i nije še i svema ti jebem. Dete u pičku se daje. Udari jebem. Šta će pre? Ej, u ludnicu dide si. Za tebe sam o to polnicu. Da je ono pedera. Moj maz gore pička ti materina. Jedi ga onda pre. Jedi ti. Udra. Ti ide jes govor. Jel ti vidiš da nisi čitav? Jel primećuš si da nisi čitav? Hoću da se izvinim tole, daj mi ga. More maš majke ti ga nabijem. Kakvi tvoji tole? Zašli ti tole? Daj ga. Da ideš ti lepo u topovnicu, si čuo? Tu ti mesto. E, znaš? E, ja, da što si nečitav, pa ti ga prihvatio. Koji moj se veš iljadu put? Šta sam, šta hoćeš? Idi spavaj, konju. Šta hoćeš ti? Jedi govna. Konju! Idi spavaj ti, pička ti materina. Je, boli to, ta tuša to. Svuno ću luđa si. Ti misliš ja ne primjećujem kuj si, je? Jel ti misliš ja ne znam kuj si? Pa kuj sam. E, ću ti kažem ja kuj si. Sino sam te primjetila kuj si. A ja ću ti kažem da nas kuj si. E? Kuj poro, ti znaš? Šta je po spisku? Mali se čovjek je vjerke. I mati djetov ti odjeve. Istina ti je vem djetov ti ove, znaš? Istina ti jebe mi... Familiju i sve ti jebem i jebem te uši. Istina sve što si me snimao sve ti jebem. E, znaš? Kako te ne smota da psuješ drug kilometara? Jebem ti djete. Da li si čovek, da li si stoka, da li si rđa? Konju. Molim. Ustaje džukelo. Jebem li ti familiju u pičku? Jebem li ti mamicu, ustaviš kako sati? Jebem li ti familiju i sveti u pičku, jebem. Džubre jedno. Ajde da konju, ne rigola. Jebo te pas u dupe. E? E, znaš? I što je to? Da te jebe otac koji te iskecao i koji te napravio, jebem ti familiju u pičku. Jebo da loko. Zavrneš mi kurac malo. Ma tebe ja zavrćam odavno. E, znaš, pa možda mi ga zavrneš, znaš, možda me mrazićam. E, je li žena stavila vilicu? Šta bre? Je li žena stavila vilicu? Ljube. Pa pričaj, jebem te usta, te jebe mi u jezik, pričaj. Nemo da mu umraš, nego pričaj ljudski.